Ovo ovde nisu strofe za ljigave i loše, već za moje što se bore, diskretne heroje. Za obične likove, iskrene i dobre, što ne nameću se mnogo, ali neće da se sklone. Jer kada brod tone, uvek prvo pale miševi, a kapetani iskusni na druge će misle. Život zna da bude Titanic, usamljeni, izgnani, nagrađaju se titani u nevolji ispravni. Ovo ovde nisu koske za klince da se lože, poruke proste da gluposti se množe. Ema jeftine proze, loših tripova što voze, prvo zvuče dobro, onda završe ko problem. Ovo ovde sve lično, mi ne prodajemo priče, kompleks ne veličam bez stvari što su bitne. Ovde ima rima svima klincima za primer, za sve usijane glave da se ohlade i smire. Za sve, za sve, za sve.